Bivši ljubavni partneri već satima ne prestaju da prave haos na imanju. Obezbeđenje je sve vreme u pripravnosti kako bi sprečilo sukob većih razmera. Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola ne prestaju da prave haos na imanju. Njihov sukob je otpočeo noćas i oni su se jurili po imanju, polivali vodom, sokovima i deterđentom za pranje posuđa. Njihovi sukob se danas nastavio, pa je Zola ponovo ispolivao Miljanu. Ovaj put je ispolivao sredstvom za čišćenje. Zola je ispolivao Miljanu i po kosi i po telu i uništio je garderobu. Obezbeđenje je dotrčalo munjevitom brzinom kako bi sprečilo sukob većih razmera. Svaki dan ti može biti ovakav, još jednom li me pipneš i tako do kraja, rekao je Zola. Ne želim nikakvu komunikaciju s tobom, rekla je Miljana. Tako će ti biti svaka 3 minuta, istuširaš se i tako opet. Ćutim 7 dana, ona mi svaki dan govori da će mi se majka raspasti od raka, rekao je Zola. Lažeš, slobodno, rekla je Kulićeva. Ja ću biti najveći psihopata u istoriji, naravno da je slobodno, kazao je Zola. Baš sam se potresla, odbrusila je Miljana. Podsećamo, Zola se nedavno vratio na imanje, a potom su bivši ljubavni partneri rešili da obave razgovor i da daju novu šansu njihovom odnosu. Zola nije želeo da odmah uplovi u vezu sa Miljanom, ali nije isključio mogućnost da se vremenom do toga doći. Međutim, noća se opet otpočeli rat.